Gledao je dok miće, nije gledao ispred sebe. I stvarno te zeknu, a? Pa jes. Ti puskio, brate, ko kamion da voziš. To su utisci moji. 22 motora za sat i po vremena na tovari. I kad na semaforu ovako vidi, mene je sramota. Motocikl koji mi izaziva najveći osmeh koji postoji. Harley Davidson vozač glavnom serviseru. Prelepo. Tehnologija! Šta vozim? Pan America. Nikad nisam mogao da nađem ler kod Harley Davidsona. Hajmo mi Tomusu. Veđo, šta sam vozio juče? Znači, troši više od 3, manje od 10. Ninja Dron me zvao da odemo da probamo neku Harleya. On i Harley. Nisam neki ljubitelj. Dobrodošli u Mudrolije na motorima. Ajmo da vidimo, Harley ima neki svoj takozvani press day ili open day, to jest otvoreni dan Harley Davidsona. Možete izabrati koji god hoćete Harley, provozate ga par kilometara i steknete kakav takav utisak. Ono što je super je što su skoro svi modeli koji postoje Harleya tu. Hajde da vidimo, a ja živim relativno blizu, ali čime da idem? Da li idem BMW-om, Vespom? Hajmo mi Tomusu. Ajde ga otkrijem. Nisam ga palio od 1. septembra 24. što mu dođe negde oko 9 meseci. Što treba znati vezano za Tomusa? Najvažnije je pustiti gorivo. 3, 4. Nije iz prvog, ali jeste iz drugog. Se provoza dok sačekam Ninju. Idemo! A? Ovo je jedini motor koji mogu da čujem pored tvog. Moram da naduvam i gume, ali kasnije. Koliko je sati? Imaš sati tu na... 0, 1. Sad najbolji motor. Evo, idem da se prijavim za vožnju. Da se prijavim, mada sam se prijavio online, ali kažu da treba opet i ovde, još jednom. Da se čekiram. Dobro. Da treba da se potpišem. Ajmo da nađemo lokalnog šerifa. Šta vozim? Pan America, 1250-150 konja, to je sve što znam. Ima napred 19, nazad 17 inča točkove. Vozio sam nekoliko puta Harlije i kad su mi noge u offside-u nisam neki ljubitelj tih road glide, flight ili kako se već zovu. Lepi su da ih gledam, volim da ih gledam, da ih stavim onako, popijem kaficu i gledam motore, ali jedino što bih od Harleya vozio to je definitivno samo Pan America, jer je nekako u mom stilu. I možda ima neki koji ne znam kako, 117 je neka oznaka koji izgleda kao klasičan Naked i to mi se sviđa, a probat ću to da nađem, pa možda i to da provozam kasnije. Ajmo sad na Pan Ameriku. 1250 S, ima ST i S, jedna je 1717 za više road, a 1917 je više za kombinovanu vožnju, to jest za kombinaciju, to jest za narodu kombiju.
kontakt, ovdje palim, ovdje gasim. Tako je, tu se Dobro, gasi, to mi je ovaj jasno. kontakt, tu je paljenje. Menjaš modove ovdje. Modove vožnje. Tako je. Koliko Ovo ima je- modova? Ima 4 ovaj. Moja preporuka probati normalan vod i sport. Ali ćemo imati u vožnji prilike za sport. Imaćeš. Dobro. Šta mi ovo zeleno blinka ovdje, nisam dobar amortizer stavio, jel? Izgleda je. A, sam pretežak iako nisam seo. Nije. A, si siguran ti to? Nije. Ne znamo koliko je prešao. 1307 km. Pa tu su svi prešli tako do 1000 Koliko troši? Zaista ne znam ovaj kako troši. Znači, troši više od 3, manje od 10. Prosek je negde 6. neke vožnje oko 6. Što je standardno za ovakav motor. Sviđa mi se za sada. Dobar je, povozljivi. No, namestimo provizor. Boga mi mu se nije ugasio. Amortizer mu se nije ugasio. Vozio sam neke kad su bili ranijih godina, davno još neke, nikad nisam mogao da nađem ler kod Harley Davidsona. Ovome sam našao iz cuga, da ne verujem. Ovi su sad već drugačiji. Moju karticu. Mora sve zvanično, pa ja čekam da ljudi stave rukavice pa onda kao i daj karticu. Ne dam, to ću da čuvam. Evo ti kolekcija. Ne, mene plaćaju po kartici. 100 dinara karticu. Mislim, toliko me plaćaju. Ne da me više od 4000 obrtaja. Ono što prepoznajem, ima tempomat, klicanje dugo, kratko svetlo, grejače ručica, migavci, sirena. A, može i 100 kana i 95. Lepo. Još uvijek nije ventilator upalio. Ovo možda služi za spuštanje amortizera i za dizanje kad se krene. I šta kažeš za tu kuću putujuću? Ludilo? Ma oduševljava me ta snaga, ono kad mu daš on skače, to mene oduševljava. A inače čuskija, brate, kod kamion da voziš. Pa recimo ono, omanji šleper. Da. Ili omanji onaj minibus. Ali što da ne, ovako radi fana sad kad je ovo, da bi ga probao. Neću ja pričam Banetu, neću ništa. Gdje si, Breco, jesi došao malo da... Vidi, ovo je jedino što bih vozio stvarno. Da, zato što je ovo malo podskjevanja. Pa tako nešto. Pa, i sportska i kako se zove, ima lep vizir, lep položaj sedenja. Ne sviđa mi se zvuk, malo zvuči kao neki mikser. Ono. Stop. I ne osjeti se deši. Ovako kako... Savršeno ide i znaš što mi se sviđa? Sviđa mi se sedište, udobno, sviđa mi se ovo ovdje čudo. Ovo je mali. Da, ovo sranče. To zakačiš, da. Fenomenalno. Da, znam, fenomenalno. to zakačiš i kao kad držite... Tako je, ali vidite koliko je to, ali nekako, ja sam mislio da ovaj ugao će praviti problem. Ne, savršeno. Pregledan display, pregledni retrovizori. Da, ovo je dobar, baš je ovako. Nema vibracije. Da. Nema pa, ja imam običan, jednoga, on je sa tu kontrabalans štangom, kupoviš ono onako. Nema
ono da tresu. Nemaš parkinsa, nemaš? Nema, to je na nekim modelima, baš izraženo. Ima, čak ja kad sam vozio neki, ovi ne, ja mislim da je to sve tako ređeno. Namerno su tako radili i kad na semaforu ovako, mene je sramota od ovog pored mene i ja ga držim pod malim gasom, kad mi daš gasom on ga smiri. Čak na 1500, 1700 ga držim i držim. I kad krenu ja, oduzme gas, ubacim i krene. Inače, ovako ljudi. Da li bi ga vozio? Da. Udobnost je fenomenalna, položaj je fenomenalna, zaštita od vetra fenomenalna. Ovo mi se mnogo svidjelo, baš sam rekao, ovo mi se svidjelo da me ne gura pozadi. Menjač, malo mi tvrđi nego što bi volao, ali ništa strašno, lepo šalta, mogu da nađem ler za razliku od svih ostalih Harlija. I to iz prvog skoro. Pregledno u retrovizori, lepo se obara, lepo vuče, ja sam u sportu sam ga vozio nazad, tamo sam ovo, mislim, lepo i jedno i drugo. Da, je lepo, ali ima malo razlike. Ne, ima dosta razlike, ali za mene sasvim dovoljno i normalno. To su utisci moji. Ništa, ajmo nađemo društvo, idemo na kafu. Harley-Davidson Experience Tour je putujući događaj koji donosi duh američkog motociklizma direktno u evropske gradove. Specijalno opremljen kamion prevozi 22 najnovija Harley-Davidson motocikla, omogućavajući posetiocima da ih testiraju i dožive autentično iskustvo vožnje. Svake godine ova turneja obuhvata desetine gradova širom Evrope sa ciljem promocije brenda i povezivanja motociklističke zajednice. Iako je fokus na Evropi, slični događaji se organizuju i drugim delovima sveta, ali Harley-Davidson Experience Tour ostaje jedinstven evropski doživljaj. Ćao, Boje. Kako je bilo, si živ? Pa umorio sam se, bilo intenzivno, ali dobro je bilo, vrlo dobro. Si dobio neki udarac u bubrik? Jesam, da, ali sve u redu. Živ, zdrav? Pa da, živ, zdrav. Šta je, neko kasnije skočnicom? Imam drugi bubrik, tako da. Neko kasnije skočnicom? Pa neko kasnije skočnicom, gledao je dok miće, nije gledao ispred sebe. I stvarno te zeknu, a? Pa jesam. Niste pali, niste? Nismo, srećni. Nije bilo akcidenta za vreme ova 2 dana? Bilo savršeno? Apsolutno, tako da. Bravo, majstor. Tecnologia! Gume, Harley-Davidson Experience, vozio si ništa? Ništa. Zašto? Vozim ono što želim. Ovo ne interesuje. Šta želiš? Vozim ono što sam želeo i što želim i dalje, BMW-a. Dobro. Sekta je. Ja ti kažem nešto samo. Ovaj gospodin što tovari ove motore i sve, on sam radi 9 meseci, svakog vikenda ima experience negde u Evropi, posle Srbije ide u Češku pa u Poljsku, koji smo bili. U kojoj smo by the way bili. Tako je. 22 motora za sat i po vremena natovari, sve sam radi. I sam tovari i sam vozi. Sve. Finansijski ovo sve Harley-Davidson finansira, znači kamion, ceo odvoz dovoz, jedino što lokalni dileri organizuju, da, event. Odoh da pitam Nidžu šta je on je juče nešto vozio. Šta si vozio juče? Pan Ameriku i ovo ovde. Šta se zove to? Ultra. Šta Ultra? Ultra sa krilcima, jel? S krilcima, Ultra s krilcima. Peđa, šta sam vozio juče? Street Glide Ultra, pa to sam i rekao. Šta je vozio? Street Glide Ultra. I? Šta bi prevozio, Pan Ameriku ili Street Glide Ultra? Kad bi mi sedište pomerili pozadi i ovo napred, Street Glide. Reci mi tvoje mišljenje za Pan Ameriku. Mislim da je vrh vrhova. Samo mislim da ga društvene mreže upropastile, ali oni u početku prvi što su izašli su se kvarili do zla Boga i onda je dobio tako lošu reputaciju motora koji se kvari, ali sad mislim da je fenomenalno, majke. To je sve za ovaj Harley-Davidson Experience.
Kume, sljedeće godine ćeš probaš nešto. Možda i probam. Idem da napumpam gume na Tomosu, pošto su mi izduvane. Hoćeš sa mnom da pumpi da naduvamo? Ajde. Vidimo se sljedeće godine na Harliju. Inače, ovo samo zbog ovog čoveka sam snimio i vozio. Harley Davidson vozač glavnom serviseru u Harley Davidsonu. Ljubav je to. Ko ti najbolji ortak? Serviseri, bre. Čekaj, Niđo, zašto tebe zezaju za Porsche i za Harley Davidson? Znaš zašto? Ne znam, Hoću stvarno, ti ajde, kažem. svi te zezaju, ja hoću da fora je u saznam. tome, slušaj, najjača fora je u tome što Harley Davidson su napravili motor, jak, dobar motor, ali je problematika u tome što taj motor nisu znali kako da naprave hlađenje za taj motor. Znači nisu toliko bili wow, da oni urade celu priču. I onda su otišli, kme, jel možete da nam pomognete, molim vas, da uradite hlađenje za naš motor? Gdje su? I Porsche, brate. I onda je Porsche uzeo i napravio je za V-Roda, pošto je to prvi motor sa vodenim hlađenjem, jer prednji točak seče, ide vazduh sa strane, ništa ne ulazi u hladnjak i oni nisu znali kako da reše hlađenje. Razumeš? Dobro, koliko modela Harley Davidson se hladi sa Porsche-ovim hlađenjem? Nijedan, brate. Samo V-Rod, brate. Pa dobro, ali kako ti kažem, nije fora da izmisliš, nego da ukradeš. Znači, oni su ukrali to i napravili da rade dalje kako treba. Čekaj, Porsche radio za njih ili su ukrali od Porsche-a? Porsche uradio za njih, ali kako ti kažem, aj napravi ti meni prvu priču pa ću ja kasnije da vidim kako će lagano. Eto, to ti je cela priča. Znači, oni nisu znali kako da reše problem i obratili se Porsche-u. I sad zbog šta ti toga... voziš, Porsche ili Harley? Ja vozim Porsche, brate. Ne razmišljam na tu temu. Što bi rekao moj drug Dare, subscribe, like, share i zvonce da bi vidjeli za sljedeći video. Ovo je način kako se prevozi viljuškar. Viljuškar je deo prikolice koji ima tablicu pozadi, nema na kamionu, nego ima na viljuškaru. Nekoga ostaje u brzini. Nekoga ostaje u brzini. Nekoga držao. Ljudi, ko je ovo ludilo? Sine, mislim da je ovo motocikl koji mi izaziva najveći osmeh koji postoji. Koliko se duvaju gume na Tomosu? Ajmo, ChatGPT. Za Tomos 14 preporučeni pritisak u guma. Prednja guma 1,8 bara, zadnja guma 2,0. Ako voziš sa suvozačem, možeš povećati pritisak u zadnjoj gumi na 2,2 bara. Na 1,2, brat. Drž ga. Ma šta će bre meni aparat da kaže? Slušaj me. Dobre. Moja težina je kao da vozim sa suvozačem. Tako je. Ja, znaš što je dobar ovaj motor, Tomos? Koliko zadnje? 1,1. Iz moje perspektive sad, ovako gledam njega i divim mu se i onda pogledam moj motor i kažem wow. Znaš, navikneš se na svoj motor. Onda je lepo da gledaš ovako i onda pogledam i kažem wow. Šta sam uradio, brate, mogu da ga okrenem, ono. Vidi ovo. Isto ko sa Harley. Toliko od zabave današnje. Momci, bilo super danas. Odlično. Niđo? Topić. Kume? Odlično. Vojo? Odlično. Subscribe, like, share, vidimo se.